veče. Ja sam Žarko Kecić, rukovodilac IKT sektora u Ranicu i bavim se održavanjem, razvojem i tehničkim delom operative registra nacionalnih internet domena i trudim se da oni rade besprekorno za sve naše korisnike. Osim toga, zadatak je da domeni i naši servisi budu bezbedni, a bavim se i cyber bezbednošću i van ovih zadataka koje imam samo u Ranicu. Današnja tema je cyber bezbednost malih i srednjih preduzeća, to jest kako zaštititi svoje informacione sisteme i podatke. Najpre da vidimo šta je cyber bezbednost. Cyber bezbednost podrazumeva smanjenje rizika, potencijalnih rizika, da pojedinac ili organizacija budu žrtve cyber napada. I cyber bezbednost obuhvata zaštitu uređaja, zaštitu servisa i sprečavanje neautorizovanog pristupa podacima, bez obzira da li je to neautorizovana promena ili jednostavno pristup tim podacima. Mala i srednja preduzeća imaju ozbiljne probleme u implementaciji i u ispunjenju tih zahteva da njihovi servisi i njihovi podaci budu bezbedni. I osnovni razlozi za to su pogrešna percepcija opasnosti. Mnogi menadžeri u malim i srednjim preduzećima imaju pristup ovom problemu kao mi smo mali, neće se nama to desiti, ili jednostavno nemamo dovoljno resursa i iskustva da se time bavimo i nadamo se da se nama to neće desiti. Zatim drugi ozbiljan razlog to su limitirani budžeti i obično menadžment misli da je cena cyber bezbednosti jako visoka. Međutim, danas ćemo vidjeti da sve one priče koje su vezane za nabavku skupe opreme, skupih softvera i angažovanje skupih stručnjaka za cyber bezbednost važe u onim situacijama kada je takva potreba kompanije. Znači, budžet za obezbeđivanje podataka i servisa neke kompanije treba da bude usklađen sa onim šta se čuva. Znači, šta hoćemo da zaštitimo i koliko su ti resursi koje štitimo značajni za poslovanje te kompanije i koliku opasnost predstavljaju za opstanak te kompanije. I treći razlog je nemogućnost angažovanja kvalitetnih kadrova, to jeste povezano za limitirane budžete, ali isto tako i nedostatak kvalitetnih kadrova koji su zainteresovani da rade u malim i srednjim preduzećima. To često, takve poslove nisu izazov za stručnjake, tako da je jako teško dobaviti takve kadrove. Šta treba da uradimo kada krenemo da se bavimo cyber bezbednošću u našim firmama? Znači, jedan od prvih koraka to je da uradimo analizu svih kompletne IT imovine. To podrazumeva i računare koje imamo, drugi uređaj koje posjeduje kompanija, servise koji nam omogućavaju poslovanje, kao i podatke. I na osnovu te analize IT imovine treba proceniti kakvi su rizici i koji rizici postoje za neku kompaniju. Zatim, treba proceniti i kakvi su to rizici, znači kolika je verovatnoća da se neki rizik dogodi i kakve bi posljedice taj rizik ostavio na poslovanje kompanije. Znači, moramo da uradimo i procenu i prioritizaciju tih rizika. Kada imamo popisanu kompletnu imovinu i
imamo prioritete kada su rizici u pitanju. Potrebno je da se definišu i koraci kako umanjiti ili potpuno eliminisati rizike koje smo definisali. Nakon toga imamo sledeći korak, a to je definisanje pravila i procedura. Ta pravila podrazumevaju prava pristupa. Znači, na koji način korisnici pristupaju servisima i podacima, a kad kažem na koji način, mislim na online ili kroz internu mrežu i kakva su prava pristupa, jer u mnogim kompanijama se pravi greška gde se svim korisnicima je dozvoljeno da pristupaju svim servisima i svim podacima i onda dolazi do zbrke i mogućnosti da pojedini podaci iscure bez ikakve kontrole. Poznato je da je najveći broj napada, uspešnih napada i tih sajber incidenata se dešava zbog toga što neko od korisnika, internih korisnika sistema uradi nešto što nije trebalo, da li to da iznese podatke neovlašćeno ili jednostavno da otvori neki mail koji sadrži malware i da na osnovu toga napadači mogu da prodru u sistem. Zatim, treba definisati i nivoe tajnosti podataka. Znači, treba definisati koji su to podaci koji su važni za kompaniju i o njima treba posebno voditi računa. Ko može da im pristupa, pod kakvim uslovima može da im pristupa i, kao što sam pomenuo, načinima pristupa, da li dozvoliti da onim podacima koji predstavljaju poslovnu tajnu i veoma su važni za kompaniju, treba pristupati od spolja ili ne. To sve zavisi od same potrebe posla i poslovanja kompanije. I treća stvar je definisanje pravila o kreiranju i čuvanju lozinki. Lozinke su u kompanijama, pa i na ličnim uređajima, veoma važna stvar. I često se ne pride kreiranju lozinki dovoljno pažnje koliko je potrebno. Postoje neka pravila koje treba poštovati i kojih se treba pridržavati, a to je da se ista lozinka ne koristi na različitim servisima, a pogotovo važe pravilo da se ista lozinka ne koristi na društvenim mrežama i na javnim servisima, kao što Google, Yahoo i drugi, i na poslovnim sistemima koji sadrže podatke koji su veoma važni. Druga stvar koja je jako bitna kada su lozinke u pitanju, to je da lozinke treba da budu malo komplikovanije. Znači, ne da koristimo ime 1, 2, 3 ili ime kućnog ljubimca ili datum rođenja deteta, nego lozinke treba da budu komplikovanije i da sadrže različite vrste karaktera, znači male i velika slova, brojeve i specijalne znakove koje lozinke dozvoljavaju. I poželjno je da kompanija jednostavno definiše dužinu i karaktere koje lozinke moraju da sadrže kada je reč o poslovnim sistemima kojima se pristupa. I treća veoma važna stvar o kojoj treba voditi računa, to je pravilo upotrebe samih uređaja. To podrazumeva na koji način ćemo se obhoditi prema uređajima. Da li je dozvoljeno da internom sistemu, bez obzira online ili znači, od spolja preko interneta, ili interno pristupaju uređaji koji su privatni telefoni ili privatni računari koji se često koriste i za neke druge
u neke druge svrhe osim poslovnih, deca igraju igrice. Pristupa se različitim sajtovima koji mogu da budu zlonamerni i da sadrže zlonamerne softvere koje, koji mogu da budu preneti na te računare. Tako da je jako bitno da kompanije ograniče pristup uređajima koji nisu kontrolisani od strane IT-a te kompanije. Druga stvar o kojoj takođe treba voditi računa, to je šta sa mobilnim telefonima. Da li mobilnim telefonima dozvoljujete pristup podacima koji su klasifikovani kao poslovna tajna ili ne. Preporuka je da mobilni uređaji, tableti i mobilni telefoni ne pristupaju takvim podacima, ali to sve zavisi od potrebe posla, jer postoje i kompanije koje, kod kojih zaposleni moraju da koriste ove uređaje i za svoje poslovanje. I ono što je jako bitno, to je na koji način se postupa sa tim uređajima van i u prostoru, radnom prostoru, a i van radnog prostora. Jedna preporuka je da ukoliko osoba koja koristi računar ili neki drugi uređaj nije prisutna, znači nije pored uređaja, da on bude zaključan. A takođe, van radnog prostora potrebno je definisati pravilo da se takvi uređaji posebno čuvaju, pogotovo ukoliko imaju pravo pristupa važnim podacima kompanije, a to je da ne ostavljamo računare na zadnjem sedištu, čak nije poželjno ni u gepeku, ukoliko nismo zaista u blizini automobila, da se u hotelskim sobama ne ostavljaju računare, nego se smeštaju u sef ili jednostavno da se nose sa sobom ukoliko ne postoje sefovi. I ono što je preporuka, znam da mnoge kompanije i ne mogu to da urede, nemaju ni kadrove koji će to uraditi, a i takvi servisi najčešće i koštaju, to je da gde god je moguće da se uradi kriptovanje podataka na disku i na uređajima za skladištenje podataka i da se onemogući jednostavna krađa podataka sa takvih uređaja ukoliko su oni ukradeni. I takođe, gde god je moguće, naravno, omogućiti da se udaljeno pristupi takvim uređajima i da se uništi sadržaj na svim medijima koji pamte podatke udaljeno, u slučaju da je uređaj izgubljen ili da je ukraden sa nekog mesta. Korak 3 je implementacija pravila i procedura. Znači, kroz onaj korak definisanje i analiza rizika i definisanje pravila za upotrebu uređaja i pristup podacima, potrebno je i definisati same procedure i kako će oni biti implementirani. I ukoliko mi samo definišemo ta pravila i procedure, a oni se ne poštuju, onda tu nema zaista nikakve koristi za kompaniju i oni zaista neće dati one željene rezultate. Najpre potrebno odrediti i definisati odgovornosti. Ko su odgovorne osobe za implementaciju i za poštovanje pravila i procedura koje su danate. Obaveze i odgovornosti svih zaposlenih u kompaniji, jer pravila i procedure se odnose jednako na sve, počev od menadžmenta pa do najmlađeg člana kolektiva. Svi moraju da poštuju donete pravila i procedure. I
Zatim je potrebno uraditi i tehničke izmene. Pominjao sam, recimo, definisanje dužine i sadržaja lozinki, da mora da sadrži malo slovo, veliko slovo, broj, i potrebno je uraditi tehničku implementaciju. Tehnička implementacija takođe zahteva i prava pristupa, to je segmentaciju mreže, da svi korisnici tog sistema ne mogu da pristupe svim servisima i svim podacima. I na osnovu analize potreba, na osnovu analize postojećih poslovnih procesa koji mogu i da budu unapređeni ili izmenjeni u slučaju potrebe, ali potrebno je pripremiti, tehnički pripremiti sistem da on može da podrži izmene i pravila i procedure koje su donete. Tehnička priprema takođe u poslednje vreme zahteva kod mnogih kompanija, mnogih kompanija su i ranije bile spremne, ali nakon izbijanja pandemije i početka rada od kuće, sve više i više kompanija omogućava pristup internim sistemima, kompanijskim poslovnim sistemima preko interneta. I tu je veoma važno napraviti takvo okruženje da korisnicima nije bitno, to jest za implementaciju dogovorenih pravila i prava pristupa, nije bitno da li pristupaju online ili rade iz svoje kancelarije, ali da ta pravila budu apsolutno jednako ispoštovana. I kada je još pristup poslovnim sistemima u pitanju preko interneta, jako je bitno zaštititi te pristupne tačke od zlonamernog i neautorizovanog pristupa. To je moguće, današnji sistemi omogućavaju, čak i oni jeftiniji i manji, omogućavaju da se koristi dvofaktorska autentifikacija, gde onda korisnici ne samo da imaju stalnu lozinku koju koriste po onim pravilima koje su definisana, nego imaju jednokratnu lozinku koja se koristi za taj pristup. Takođe je dobro, ukoliko je moguće, ograničiti i pristup sa određenih IP adresa. Znači, napraviti listu IP adresa sa kojih je dozvoljen pristup sa interneta. To su najčešće IP adrese, kućne IP adrese onih kojima je dozvoljen pristup udaljeno. Čak i u situacijama kada su te IP adrese dinamički organizovane kod i definisane kod ISP providera. Ne treba zauzimati konformističke stavove da se IP adresa menja svaki čas i da jednostavno to predstavlja opterećenje sistema administratorima ili onima koji održavaju taj sistem, jer najčešće te promjene IP adresa nisu toliko česte, a mnogo će uticati na bezbednost samih sistema, servisa i podataka ukoliko se radi filtriranje tih adresa i ukoliko su one definisane u sistemu unapred. Jako bitna stvar je edukacija korisnika. Znači, ako smo definisani pravila i procedure za pristup sistemu i ko može da pristupa kojim delovima sistema, servisima i podacima, onda je jako bitno i edukovati korisnike o tim pravilima i na koji način su ona implementirana. Takođe, edukacija zaposlenih treba da sadrži i edukaciju vezanu za načine prevara, za opasnosti koje vrebaju ukoliko se dobije neki phishing email, ukoliko se posećuju web stranice koje mogu da budu zaražene. Čak i ako
Te web stranice predstavljaju poznate stranice, recimo partnerske ili ostale, da se vodi računa o tome ukoliko se dobije informacija da ta stranica nije bezbedna iz bilo kog razloga. Malo pre sam zaboravio da pomenem, to je u okviru tehničke implementacije tehničkih izmena, to podrazumeva da svi računari, znači bez obzira da li su mobilni uređaji ili računari, treba da imaju antivirusnu zaštitu, jer je to u ovom trenutku obavezna stvar na svim, bez obzira da li su privatni uređaji ili poslovni. I kroz ovu edukaciju treba edukovati korisnike i o tome na koji način da koriste antivirusne programe. Kada edukujemo korisnike i kada odredimo i definišemo odgovornosti svakog pojedinca, svakog zaposlenog u kompaniji i odgovorna lica za sprovođenje ovih pravila i procedura koje su vezane za bezbednost, potrebno je napraviti i planove provere. Preporuka je da se provere ovih planova rade bar jednom u 6 meseci, znači 2 puta godišnje, i oni treba da sadrže i proveru znanja samih korisnika. To ne mora da bude neko ispitivanje kao u školi, ali može da se napravi neki kviz, neki razgovor sa njima da se vidi koliko su upoznati. Takođe, plan provere bi trebalo da uključi i neke praktične testove. To može da bude i angažovanje nekog trećeg lica koje će uraditi nešto što nije poželjno da se radi kad je, što je vezano za kompaniju i za kompanijske podatke, i na osnovu toga pratiti i reakcije zaposlenih. Znači, ili slanje nekog phishing maila na koji će osobe u kompaniji da kliknu i da urade suprotno onome kako su obučene. A isto tako može da se uradi i provera social engineeringa, jer jako često se dešava da se u kompanijama pojavi neko ko uopšte nema nikakve veze sa kompanijom, jer se predstavi kao, ne znam, da je došao iz telefonske kompanije ili iz kablovske kompanije da uradi nešto i da jednostavno dobije pristup ili serverskoj sobi ili uređajima koji su važni, da na osnovu takvog pristupa napravi štetu kompaniji, bilo da ukrade podatke ili da uništi one sposobi neki od servisa. Znači, ovaj plan provere treba napraviti unapred, treba unapred odrediti vremenske periode kada se ti planovi provere rade. I ono što je jako bitno, to je da ni zaposleni, ni menadžment ove provere ne shvataju kao neko opterećenje, nego kao nešto što je veoma dobro za njihovu kompaniju i nešto što će zaista podići bezbednost njihove kompanije. I sad bih htio da se vratim na nekoliko stvari koje sam već pomenuo. Analiza rizika je jako bitna da se uradi zbog toga što ćete u toj situaciji znati tačno koje su informacijna dobra, to jest IT resursi bitni za poslovanje vaše kompanije. To će vam pomoći takođe i da odredite prava prioriteta, to jest prava pristupa određenih korisnika. Ono što mnoge kompanije greše, to je da jednostavno ne definišu
lozinke, ne definišu korisnička imena, nego veliki, svi ili velika većina korisnika pristupa sistemu kao administratori sa administratorskom lozinkom. To je prvo štetno zbog toga što zašto bi svi korisnici pristupali svakom delu sistema. Recimo, ako imamo poslovni sistem za praćenje financija, zašto bi svaki zaposleni mogao da pristupi ovom sistemu. Sa druge strane, jako je bitno da se zna i ko je i kada pristupa određenim delovima sistema i ko je menjao podatke u sistemu. Na taj način možemo čak i da otkrijemo i da li je možda došlo do neovlašćenog pristupa i da li su naši sistemi hakovani ili jednostavno zaposleni rade normalno svoj posao. Druga stvar, kada su lozinke u pitanju, u mnogim kompanijama zaposleni greše tako što zapisuju lozinke na papirićima koje drže oko računara, zalepljene na monitoru, zalepljene su unutrašnje strane fioke ili jednostavno u notesima ili mobilnim telefonima. Sve je to pogrešno zbog toga što su to mesta kojima pristupaju ljudi koji ne bi trebalo da dobiju takav podatak, a mobilni telefoni se vrlo lako zaboravljaju na različitim mestima, da li je to taksi ili kafić ili jednostavno u gradskom prevozu, nam ispadne telefon, tako da je moguće da važnim podacima koje držimo na tim papirićima ili na uređajima pristupi neko ko je zlonameran i ko će zloupotrebiti te podatke. Ono što je takođe važno kada su lozinke u pitanju, to je mnoge kompanije imaju pravila da se lozinke menjaju u nekim kratkim vremenskim intervalima, da li je to 30 ili 60 dana. Druge kompanije pak imaju potrebu da lozinke budu duže i komplikovanije, ali da se ređe menjaju. Ono čega sam ja lično pristalica, to je da se lozinke ne menjaju često, a da one budu što komplikovanije i što teže za razbijanje. Postoje programi koji mogu veoma brzo i veoma lako da razbiju lozinku i postoji web sajt koji ćete videti u potpisu ispod ovog videa na kome možete da proverite koliko vremena je potrebno za neku lozinku da bude razbijena. I ukoliko se budete igrali sa tim password crackerom, jednostavno vidjet ćete da dodavanje čak i istih oznaka znatno povećava vreme mogućnosti da se razbije lozinka. Ono što ja lično preporučujem, to je da se lozinke pamte na specijalizovanim programima, to su password menadžeri kojima se pristupa putem lozinke, znači tu jednu lozinku moramo da znamo, a sve ostale lozinke su sačuvane u password menadžeru i treba odabrati takav password menadžer da koristi visok nivo kriptografije za čuvanje ovih lozinki, jer na taj način čak i ako bude taj uređaj ukraden i ukoliko smo poštovali ono pravilo da recimo za password manager ne koristimo lozinku, istu lozinku kao u Facebooku, kao na Facebooku ili na nekoj društvenoj mreži ili na kraju krajeva istu lozinku kao za pristup sistemu, onda možemo sa velikom vjerojatnoćom da kažemo da sve one lozinke koje su sačuvane u password manageru neće biti ukradene i neće biti zloupotrebljene. Također, password menadžeri savremeni imaju i mogućnost kreiranja lozinki koje i ne moramo da pamtimo ako ih čuvamo na password menadžeru, tako da i to upravljanje i čuvanje lozinki nam je
olakšano. Ovi password menadžeri mogu da rade na različitim uređajima. Ja ne bih preporučio da koristite password menadžeri koji su na mobilnim telefonima, ali na desktop i laptop računarima, eventualno na Facebooku, na USB-u može da bude sačuvana baza tih lozinki, ali onda moramo da vodimo računa da taj USB ne izgubimo. Takođe, treba naći i mesto za bezbedno čuvanje tih baza sa lozinkama, a i ukoliko je sistem kompanije dobro zaštićen, onda može tamo, a ako nije, onda postoje i neka druga mesta kod kuće na nekim eksternim diskovima i eksternim memorijama, gde te baze mogu da budu sačuvane u slučaju gubitka one glavne baze. I edukacija korisnika je jako bitna. Ako edukujemo korisnike na pravi način i ukoliko im objasnimo zbog čega su svi elementi o kojima ih edukujemo, znači to su pravila i procedure ponašanja prema informacijnim podacima i sistemima u kompaniji, prema uređajima i ponašanje prema onim informacijama koje dobiju od spolja, a to je da se proveri od koga je stigao neki mail, da se ne otvaraju prilozi u e-mail porukama samo zato što je subject primamljiv ili zato što u telu poruke piše da smo dobili neku poveću svotu novca od rođaka iz inostranstva za koga nikad nismo čuli, nego da se prema takvim porukama jednostavno ponašaju kao da ih nisu ni dobili, to je da ih ne otvaraju priloge i da ono što može da bude opasno prijave IT-u svoje kompanije, tako da on može da proveri šta se dešava. Treba također biti obazrivi sa porukama koje stižu i od poznatih, da li su to prijatelji ili kolege iz firme, jer social engineering i kriminalci na internetu koriste različite metode i ukoliko znaju nekoliko ljudi iz firme, sasvim je moguće i često se to i dešava da pošalju poruku kao kolega, a da je u prilogu neki dokument koji sadrži virus ili neke druge zlonamerne programe koji mogu da oštete računar i da naprave veliku štetu kompaniji. Ne otvarati ni u tom slučaju ukoliko ne znamo šta smo dobili. Znači, često od kolega dobijemo različite dokumenta, ali ukoliko ne znamo o čemu se radi, onda ne treba otvarati takva dokumenta. Recimo, mi smo skoro dobili e-mail u kome su podaci u bonusima, ali pošto znamo da naše financije ne šalju takve podatke, a pogotovo ne šalju na adresu Postmaster, naravno da nismo otvarali to, ali na sistemima koji nisu dovoljno zaštićeni, moguće je da stigne bilo šta i od bilo koga i uvijek treba biti obazriv što se toga tiče. I na kraju bih hteo da ponovim da plan provere i plan kontinuirane edukacije i praćenja novih opasnosti koje vrebaju, naročito na internetu, veoma bitna. Jer ukoliko
se i to možemo i da ispratimo kroz ovih 30 godina koliko se internet raširio i na druge sfere, osim na naučne i vojne institucije, to je da postoje trendovi kada se neke metode i neke aktivnosti vezane za cyber napade ponavljaju mnogo češće od drugih. I ono što je naš posao, definitivno, to je da se bavimo zaštitom naših korisnika od zlonamernog ponašanja kada je phishing u pitanju i da reagujemo u takvim situacijama. Ono što treba da napomenem, to je da kompanije mogu da ulože jako velike sredstva u uređaje i u softvere koji štite njihove interne sisteme, a da ne vode računa o eksternim stvarima kao što su domeni i zaštita ovih domena. I ukoliko se ne vodi računa o DNS-u, a veliki broj napada u poslednje vreme, procene nekih cyber kompanija u svetu, da je oko 2/3 svih napada izvedeno nekom vrstom manipulacije DNS-a. Ukoliko neko dođe u mogućnost da izmeni podatke o DNS podatke o domenu vaše kompanije, onda je u mogućnosti ili da vam napravi štetu kroz reputaciju tako što će da preusmerava korisnike na sajtove koje on kontroliše i da na taj način proba da ukrade ili lične podatke ili poslovne podatke koje korisnici ostavljaju tamo, a takođe je moguće i da preusmerava elektronsku poštu koja je namenjena vama i da na taj način ima uvid u vašu poslovnu korespondenciju sa eksternim partnerima sa kojima komunicirate mailom. Tako da, cyber bezbednost kompanija je jedna sveobuhvatna oblast, međutim, ukoliko se potrudimo da uredimo najosnovnije pravila i procedure koje su vezane za cyber bezbednost u našim kompanijama, znatno ćemo podići bezbednost i smanjiti opasnost da postanemo žrtve cyber kriminalaca, a oni koji imaju veoma važne podatke, znači imamo kompanije koje se bave razvojem i ne bi bilo nikom slučaju dobro da konkurencija ili neko drugi ko će to iskoristiti dođe do tih poslovnih podataka, nije dobro čak ni da se poslovni podaci koji su vezani za finansije ili za saradnju sa nekim drugim kompanijama tek tako, da se tek tako dođe do njih. Tako da je potrebno da razmišljamo o zaštiti, sveobuhvatnoj zaštiti onih važnih segmenata sistema i da povedemo računa o tome da zbog sitnih propusta u, recimo, manipulisanju domenima ili DNS-a ne dođemo na crnu listu korisnika zbog toga što smo izgubili reputaciju jer su im ukradeni poslovni podaci zbog toga što su mislili da su došli na sajt kod nas. Hteo bih da naglasim da je obaveza svih biznisa, znači bez obzira da li su mali ili veliki, da vode računa o cyber bezbednosti, jer na taj način ne samo da štite svoje IT resurse, nego štite i korisnike koji koriste njihove sisteme i njihove podatke. Eto, toliko od mene. Hvala vam puno što ste prisustvovali ovom webinaru i hvala Renicu što mi je omogućio da sa vama podelim neke osnovne pravce o kojima treba voditi računa
da se implementira sajber bezbednost u preduzećima. Ukoliko imate nekih pitanja, možete ih postaviti u četu, a ja ću se potruditi da odgovorim na njih.